Ovih dana finalni radovi u školi Sveti Sava. Završeno je uređenje unutrašnjosti i fasade zgrade. U toku je uređenje dvorišta. Dakle, sada je ostalo asfaltiranje dvorište, uređenje partnerno, dakle, taj deo je ostao tu da se dovrši. Ono što je bilo jako zahtjevno, to je vađenje cisterne. Kao što znate, velika cisterna na lož ulje je bila u dvorištu škole Sveti Sava, koja već 2 godine nije korišćena i kao takva je bila opasna da tu ostane. I to je iziskivalo dodatnog vremena, ali sada je uspešno izvađena. Tu je zatrpana ta ogromna rupa, dakle to je bila cisterna od nekih 20 tona, tako da sad nastavljamo sa radovima. Tokom trajanja radova učenici nastavu pohađaju u tehničkoj i ekonomskoj školi. Radovi će biti završeni posle uskršnjih praznika. Đaci će se vratiti u potpuno novu matičnu školu. Budući da imamo novu školu, gradska uprava izašla u susret zahtevu korisnika, direktora škole i zaposlenih, tako da smo u rebalansu budžeta opredelili sredstva za nabavku novog nameštaja, tako da će đaci dobiti ne samo novu školu, već i novi nameštaj. Rekonstrukcija zgrade škole Sveti Sava samo je jedan od uspešno realizovanih projekata grada sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Pre ove uređene su zgrade škola 8. septembar i Mladost. Izvesno je da se rekonstrukcija obrazovnih ustanova kroz ovu saradnju nastavlja. Projektna dokumentacija za radove u nekoliko škola predata je nedavno Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima.